Dobrodošli na Nauka Fit podcast. Danas diplomirani nutricionista, tako da će danas biti više, puno ćemo o hrani pričati. Kako si, Marko? Šta ima kod tebe? Koji uvijek. Radno, po celog dana, cele noći, nemam pojma, nija više šta da kažem, ali to je to. Vidim, a ti uvijek budeš dokasno budan, jesi ti ono noćni čovjek više, jel? Pa znaš kako, meni više odgovara noću kad sve utihne i kad je sve onako mirno, kad svi spavaju, ja tad krenem lagano i mozak krene da mi radi oko 11 sati. I onda radi do 3-4 i onda zavisi kako kad, legnem 4-5 sati, idemo opet na novo i to je to. To je kod mene, da kažem, ono neka rutina koja nije baš najbolja, ali da kažem da mi to najviše odgovara u ovom periodu. Ima posla, ima dosta klinata, moram svakog da ispoštujem. Neki sad već čekaju na odgovore od juče, nisam stigao danas da sredim baš sve, ali evo sad kad budem s tobom završio, krećemo opet i tako. Kasnije idem neko večera i to je to. Super. Znaš šta, ja sam danas nastavio čitati onaj knjigu od Walkera Zašto spavamo. I on je spomenuo da 40% ljudi su te noćne životinje, što kažem. I sad onaj, kaže on, a kako to da nama ljudima, da nas je pola noćne životinje, a pola da po dani, da ujutru rano ustaju. Kaže on da je to priroda napravila tako da ovi koji su noći budni, da štite one koji su onaj, koji spavaju na večer. Tako da ti nas štitiš od onih predatora kad spavamo. Tu sam. Tu si. Vidio sam da pišeš isto, da si počeo u stvari pisati blogove na svojoj stranci. Je li to teka tvoja novogodišnja odluka da počneš, pošto si baš sad počeo pucat pravo? Pa vidi, o čemu se tu radi? Imam sajt, ranije bio malo onako drugačiji, sad imam tu ekipu koja mi to drži sve, ja sredim tekstove, da mi oni to malo uštimaju, lepo postave i onda mi to dosta bude lakše. Zato što, najiskrenije ti kažem, to imam ja dosta tekstova i na Instagramu i na Facebooku, imam i u Wordu nekih 250 strana, to sam sve ja lično pisao, tako da tu ima dosta materijala. Tek će biti objavljivanja i ono, to je nešto što najviše ljudima odgovara, zato što ja uvek pričam onako kako jeste, laički, da bi me svako shvatio, jer nisu svi naučno potkovani, ne znaju svi sve stručne termine. Tako da i meni puno lakše, a i lakše je i ljudima da čitaju. Što se tiče blogova konkretno, krenuo sam da bih imao sve na jednom mjestu. Či ima i na Instagramu, ima i na Facebooku, kao što ste vidjeli i što svi prate, to jest koji prate, blogovi su nešto malo onako detaljnije, gde malo se izražavam, da kažem, kulturnije, ako mogu da kažem tako. Jer ja nekad dok pišem neke tekstove na Instagramu, pišem direktno tamo i onda tu malo bude i ono, ne znam, setim se nekog pitanja koje mi baš ne paše, pa ga onda malo ispucam i drugačije. Tako da ti blogovi su najviše pisani iz razloga da bi mi ljudi lakše pronašli, jer što se tiče te marketing i te organizacije, to je to preko Google-a, znači bukvalno kada neko bude kucao sad na Google nešto, pronaći će mi mnogo lakše. Mislim, nije mi samo do novca i do posla, nego i da se nađu prave informacije ljudi, zato što blic žena i ostale, izvini što pominjem, ali jebi ga, znači katastrofa se piše, pišu neuki ljudi koji nemaju pojma sa tim, pišu i onda tu svašta nešto možemo da pročitamo, što sam par puta video i samo scrollujem da ne čitam dalje, zato što ne znam šta da kažem na neke informacije. Tako baš ostaneš bez riječi na to, da je osnovno. Pa da, pa znaš šta, mislim, nemam pojma gde nađu te informacije ljudi, ja stvarno nisam pametan. Znači, ne znam gde se pronađu te informacije, nešto, sok od tog i tog, 10 kila manje dve nedelje, mislim. Ne znam, to jedino, možeš kažeš moje babi koja ima 70-80 godina, pa ona da ti onako, pa možda ti ona ne bi poverovala. Mislim, ne znam, to je nešto meni ono van pameti totalno. Ali dok ljudi to kupuju, kupuju te ideje, na kraju krajeva sve će biti tih ljudi, znači dok ima konzumira. Pazi, uvek će se to prodavati, uvek. Imaš malo, imaš onako malo pametnije ljude i malo manje pametnije. Ja ne volim da kažem, da vređem i da kažem nešto drugo, ali to je onako iskreno. E sad ovi pametni čitaju,
A ovi malo manje pametniji nisu oni glupi ljudi, daleko od toga. Jednostavno se nisu potrudili. Nego mu je lakše da dobije to spakovano. I to je to. Ti si to spakovano dobio, lako mu je op, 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 doviđenja i to je to. A neko ko malo hoće da vidi šta, kako, on se malo potrudi, uđe na moj profil, uđe na profil mojih kolega koji zaista rade dobro, ima, ih, ima nas dosta, pročitaju malo, informišu se i vide da to nema veze s mozgom. Mislim, to je meni je jasno kad dođe neko ko je laik totalni i da ti njemu sad, on sad kad dođe kod nekog ko se s tebe predstavi kao stručnim, on u njega ima puno poverenja. Mm-hmm. Nažalost, nekad je to, nekad to vodi u pogrešnu stranu, zato što nije kriv taj čovjek, a ne mogu da krivim ni tog stručnjaka iskreno, nego jednostavno svako ima svoju priču, a taj čovjek je needukovan i on dođe tu sa ciljem da nađe rješenje bukvalno i onda svo svoje poverenje pruži tom čovjeku. I onda kad na kraju dođe do toga da nema rezultata, nema ničega, nema poboljšanja, onda se malo potrude pa traži rešenje na drugoj strani, pa nađe to kod nekih malo edukovanih i boljih ljudi, nego da nisam hejter, ne spadam u tu vrstu ljudi, svako ima svoj pristup, svako radi kako želi, ja imam svoj pristup, pa i uvijek sam rekao, za vaš novac možete gde god, tako da to je ono što čime se vodim i tu nema šta da pričamo dalje. Pa ja, mislim, ljudi, sad da završim nekako temu, boje se, pitaju kako naći pravog trenera, gdje, kako, po čemu mogu vidjeti, jer ljudi ne mogu znati, ja i ti možemo vidjeti doslovno kroz čovjeka kad rečenicu jednu kaže, ali ljudi koji onaj, nisu u tome ne mogu to uraditi, onda ljudi pitaju kako naći, pa kako naći? Pa vidi, ja sam pisao, pa jasno meni, znaš šta se, ja sam pisao više puta na storiju o tome i pisao sam i kao post, ne znam tačno kako se zove, ali ima ga na mom Instagramu sigurno, pisao sam o tome kako pronaći pravog trenera. Ljudi, znači, mislim, jedna priča sad, da kažem onako, da bi me ljudi skontali. Znači, bukvalno, kad vidite jednog bildera, on lepo izgleda, da li je to nekom lepo ili nije, sve jedno, pričam generalno, izgleda jako, punih mišića, sve to ok, sve to super. Ljudi odmah misle da on previše stručan. Mm-hmm. Znači, a s izuzetcima, naravno ima jako stručnih bodybuildera, da kažem tako, na našim prostorima i onih nestručnih koji samo sipaju i to je to. Sipaj koliko može i to je to. Mislim, nije ni bitna ta tema sad, ali da kažem ono, znači, šta treba jedan ovako prosječan jedan običan čovjek, odnosno rekreativac da gleda. Ja iskreno, kad bi tražio trenera, onako kao neki rekreativac totalni, ja bih gledao rezultate. Najiskrenije. Znači, ne bih gledao njegove trbušnjake, ne bi, naravno, ne treba da bude neko koji ima 120 kg, jer mentalni sklop tog čovjeka koji ima 120 kg neće dobro uticati bukvalno na mentalni sklop klijenta. Zato što ti ako nešto nisi osjetio kako funkcioniše i kako, ne recimo, to ja kažem isto i kod izvođenja vežbe. Ako ja ne znam da izvedem pravilno vežbu i nemam taj dobar osjećaj, neću moći da prenesem drugom nikako. Mm-hmm. To je ono nepisano pravilo, nema tu šta da se priča. Možda, zato ja kažem, znači, gledajte rezultate i pristup, bukvalno. A ne da se gleda, on ima trbušnjake, on zna. Možda mu je genetika dobra samo pa ima trbušnjake. Mislim, malo tu. Pa ozbiljno, šta, ja sad mogu da jedem, ja bukvalno, evo, ja mogu da jedem šta god hoću, i kad god hoću, koliko god hoću, ja ću imati trbušnjake. I šta sad to treba znači da sam ja sve moguć da znam sve na svetu? Pa naravno da nije, ali tu se javljaju greške. Tu se javljaju i problemi kod odabira trenera i... Ali eto, birajte trenera koji, ne znam, koji vam je nekako najpristupačniji, koji ima dobre rezultate sa klijentima. Ne gledajte to što neko ima trbušnjaki. Naravno, ne treba, opet kažem, ne treba da bude on sad neki, ne znam, gojazan čovjek i da onda priča o zdravlju o nečemu. To ti kao kad dođeš kod nutricionista u domu zdravlja. Nema slano, slatko, kiselo, ljuto i to je to. A da ima 120 kg. Nije bitno, ne bih sad da lazim u tu temu, malo će možda da kažem nešto što ne treba.
ali dobro, to je. Samo ti priča. Ja hoću da kažem, sam možda oni ljudi koji ne izgledaju najbolje, koji nemaju najbolje gene, možda su on čak, kako se kaže, možda oni znaju više jer su oni sve pokušavali, a ne mogu postići, opet nemaju gene. Može i to biti Pa slučaj, ima i razumiješ? toga, ali opet kažem, edukacija je najvažnija. Znači tu nema šta, Aha. zavisi koliko se taj trener edukovao, šta je, čime se bavio, znači bukvalno da li je tražio rešenje za zdravstvene probleme, da li je samo, da li je spremao takmičare, mislim, ja to ne radim, mogu da spremim nekog, spremao sam ranije par likova, mogu i sad naravno, ali nije to, ima mnogo stručnih ljudi od mene za to, eto iskreno, či ima stručnih ljudi od mene na Balkanu za to. Znači ima neko ko je stručni, ko će da te spremi i to je to, ali to je neka druga kategorija i to je druga priča, nećemo time da davimo. Pa stvarno, nema šta, ono, što se tiče, šta si me pitao, zablokirao sam totalno sam. Pa krenuli smo s tom pričom za te trenere, znači kako naći trenera pravo, rekao si sa gene, rekao si onaj, je li imaš još nešto reći za to, jesi htio nešto dodati? Pa nemam, to je to što su, što to je moje mišljenje onako najiskrenije. Opet kažem da recimo ajde sad da damo neki rezime, bukvalno birajte trenera koji ima rezultate sa ljudima i koji ima pristup, dobar pristup, ne gledajte puno njegov izgled i njegove trbušnjake i tako. Mislim, naravno treba onda bude primjer, ali ne nešto sad. Znaš šta još ima ljudi koji tajne drže, to je ovdje isto na Balkanu još uvijek prisutno, znači da se tajne čuvaju, znaš, ne smiješ ti tajne svoje pokazati. Pa tajne one, znaš, one hakovi što to je jedan hak kad ti čovjek kaže, onda si nabio tajne. Da, znaš šta? Ti nećeš pa to. Reci. Pa nema ništa toga, meni se ljudi jave i kažu, mogu dobijem savjet kako dođu u trbušnjak. Znači, to pitanje ne možda mi postaviš nikako, to je kao da ja sad pitam onog nekog inženjera kako da napravim ovaj brod. Mislim, stvarno, to su neka pitanja, ono, a redovno ih dobijam i to je to. Ja onda kažem, smognem snage milioniti put i kažem, molim te, uđe moj profil, pročite malo detaljnije, edukuj se o tome, vidi kako funkcioniš u stvari i onda mi daj konkretno pitanje. Nemoj mi postavljaš takva pitanja za koja ja treba da sedim s tobom 3 dana i da ti pričam to. I na kraju ti da mi kažeš, dobro, i to je to. Naš. Nije očekivao taj odgovor onaj tako komplet. On je očekivao neku tajnu, znaš. To su neka preopširna pitanja, nego ne znam rečima da objasnim to kao da ja bukvalno odem sad i pitam ovo što sam rekao nekog inženjera. Znaš, to su neka pitanja onako baš kompleksna i znači retko ko mi dođe sa konkretnim savjetom, mislim retko, nije baš retko, ali eto svakog dana mi se neko javi, ali sa konkretnim, znači bukvalno ima konkretno pitanje na koje ja dam odgovor par rečenica i to je to. A ova preopširna pitanja je to jasno. Kao kad neko pita koju knjigu da čitam da se edukujem u fitnessu. Ja stvarno ne znam da kažem sad, evo, ja sam o tome i pisao nekoliko puta, da kažem čitaj tu i tu knjigu. Ja sam se recimo s nekih 13 godina zainteresovao za sve ovo, i onda sam krenuo lagano ja sam da treniram, učio od starih tu iz naselja, učili su me kako je to izgledalo, nije ni bitno, ali su se potrudili da mi pomogu. I onda bukvalno, znaš, kako je vreme prolazilo, ja sam, ajde, krenut ću malo oko medicine nešto, upisao sam medicinsku školu, išao tamo 4 godine, i onda sam ja već tamo stekao neko znanje iz biohemije, hemije, medicine. Bio sam opšti smer, imali smo sve predmete. Znači, bukvalno imali smo i hirurgiju, i opštu medicinu, i internu medicinu, i sve smo imali, bukvalno. Ja sam već tu stekao neko anatomiju, fiziologiju, to mi je bilo najomiljenije, kao i biohemija. Bilo je to i predmeta matematika, muzičko i likovno, to su bile dvojke uvek, to nema šta, znači. To je ono, to me nije interesovalo, ali nije ni bitno. Ja sam učio ono što me interesovalo. Znači, bukvalno informaciju koju dobijem, to je to, to mi znači, ovo mi ne znači, odstraniš odmah, ovo mi znači, ovo će mi služi, ovo neće, odstraniš ga odmah i to je to. Nakon toga sam se nadovezao, da sam odlučio, ajde da idem malo do BG-a, da studiram gore, studirao sam gore 3,5 godine, da, i uporedo sam išao na ovu FISAF akademiju za personalni trener.
Mhm. I onda sam ja imao, da kažem, spojio korisno i lepo. I imao sam tu sreću. Mislim, ja sam jako puno i radio i trudio se, ali ima tu i malo sreće sigurno. Da ja baš, to je sudbina, bukvalno me navela na sve to, da ja idem prvo oko medicine nešto, nakon toga odem u granu nutricionizma i sve sam to ja povezivo. I onda kad me neko pita koju knjigu da čitam, ja stvarno ne znam da mu kažem koju knjigu, zato što su meni informacije dolazile sa svih strana. O fiziologiji, o anatomiji, o ljudskom telu, o biohemiji, i onda se sve to sklapalo, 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 sklapalo i dobio se neki sklop mentalni u glavi gde ja mogu nekom da pomognem. I sad meni, ja sam bukvalno imao preveliki broj klijenata, imam i dosta ljudi i sada, i kad meni kad neko izađe ovako bukvalno i kad mi postavi par pitanja, ko planira sa mnom saradnju, recimo imam ljude koji hoće se vide sa mnom, pa su dolazili iz Užica do Niša, iz Beograda, svakako dođu da se upoznamo, da odredimo par treninga i ja tu njima sve odredim, iskreno trening sve, ali naravno taj upitnik koji ja tražim uvek mora se popuniti. I onda ja kad ga vidim, ja tačno znam bukvalno šta će njemu da radi, šta ne, šta će mu pomogne, kako da mu sklopim ovo, kako da mu sklopim ono, zato što ima veliki uticaj način života, genetika, bukvalno iskreno kako je bila do tada, fizička aktivnost, aktivnosti van teretane, van fizičke aktivnosti, znači neće niko, nećemo, ne može da troši isti broj kalorija neko ko leži celog dana i nešto radi na građevini celog dana. Znači bukvalno moram i o tome da mislim, zato ja imam taj upitnik nekih na početku saradnje koji ima preko 20 pitanja i onda ja na osnovu toga gledam upitnik, gledam te informacije, gledam zdravstvene probleme, gledam životno doba, gledam slike, vidim da li ima više mišićne mase, da li ima manje, onda ja tu mogu da vidim i da li ću ja da mu dam više, veći kalorijski unos ili manji kalorijski unos, da li će ja budu u velikom deficitu, da li će ja budu u manjem deficitu. Znači, bukvalno par puta sam, ne želim da veličam sebe ili nešto da sad kažem, ali par puta sam rekao sebi bukvalno kad s nekim odradim neku transformaciju, baš onako pokidamo, ja kažem sebi, ja sam od Boga dan za ovu stvar. Znači, bukvalno, znači, ono, ne želim da sebe nešto sad preuveličavam, da uzdižem sebe, ali bukvalno, znaš, kad ono, kad imaš osjećaj da je to, i to je to. Znači, osjećaj mi je perfektan u tom trenutku i ja znam da će tom čovjeku to da bude kako treba ako bude ispoštovao dogovor, i tu nema greške. Znači, tu nema mesta bukvalno za grešku. I onda mi bude ono, hvala ti Bože, to je to. Znači, ja se ježim, znaš, onaj, to je znak da se govoriš istinu 100%. Veruj mi, to je najiskrenije. Evo ja isto, znači, to je ono što bukvalno najiskrenije ti kažem, ja bukvalno mogu sad, naravno, imaš ljude koji, imam jedan klijenta trenutno koji je skinuo 10 kg za 3 mjeseca, njemu se ne vidi ništa, bukvalno. Znači, pisat ću o tome, ne vidi se. Znači, toliko neki uporan organizam i toliko, ali to je opet posljedica prethodnog načina života. Nije on živeo loše, nije ne znam šta sad radio, ali nije se hranio kako treba. To su bile neke dijete koje su njegov metabolizam baš onako, da kažem, uništile, pa je morao malo i da gladuje. Onda tu se javlja nezadovoljstvo klijenta, pa se ja trudim da ga nekako iznivelišem, da ga motivišem da radi dalje, da ne sme da stane, jer ako stane, tu je kraj. A opet, vaga pokazuje 10 kg manje, a vrlo malo se vide promjene na slikama. Ne. Vrlo malo. I onda su to su već, tu već treba da se nađe sitnica, nije to ni takva sitnica da kažem, ali treba da se nađu detalji koji će njega sada poguraju dalje. I mentalno i fizički, da bi on mogao da preskoči to i da nastavi dalje da radi i da gradi i da za recimo nekih 6, 7, 8 do 10 meseci to bude kako treba. To je ono, imao sam i neke transformacije koje su mi više glat, bukvalno onako lagano, totalno lagano, gde ljudi, ne znam, krenemo sa 80 kg, dođemo na 85 za 3-4 mjeseca, to su mnogo velike razlike, bukvalno po slikama pričam, u kilaži nije velika razlika, ali po slikama bude velika razlika. I onda meni, ja kažem ono, jebote koliko smo ovo lako uradili, znaš, i oni meni kažu, ja nisam gladan, dobro se osjećam, sve je super, ekstra mi je, i onda šta, znaš, a malo kad mi dođe tako neki ozbiljniji, ja tu još više zagrizem, jer mi onako, treba mi tu neki taj otpor, da kažem, da bi ja mogao da zagrizim još više, da to bude
da bude onako, da se pomučimo malo, da kažem iskreno. Jer ovako kad nešto prođe lagano, onda mi je onako, jeste to dobra transformacija, sve je to super, on je prezadovoljan, ali meni to nije nešto sad. Znači, sam rešio neki veliki problem. Naprimjer, imam cure, imao sam i ranije, imam i sada, koje recimo su izgubile menstrualni ciklus, imaju insulinsku rezistenciju. To su već ozbiljni zdravstveni problemi. Ta cura imaće problema sutra, daj Bože da ne bude tako, ali imaće problema ako bude htjela da ostane u drugom stanju. To su neki problemi koji se rešavaju. Znači, ja budem zaprepašćen nekad kad čujem šta njima neko tamo kaže da treba da rade. Znači, to su problemi koji se rešavaju promjenom načina života. Znači, ti treba da ubaciš fizičku aktivnost, da radiš, recimo, ja preporučujem trening snage, da ubaciš, da promeniš svoju ishranu, ubaciš neke stvari u svojoj ishrani, neke suplemente i ti si za 2-3 mjeseca rešio problem. Koji nisi mogla da rešiš unazad godinu dana, gubila menstrualni ciklus, uništavala svoj hormonski balans i ti si to rešila. Tu nije stvar u novcu, znači tu nije stvar da će ona meni da plati sad ili neće da plati, ali ti si rešila problem neki koji je ozbiljan problem, a rešen je na tako prost način. To je prost način za mene. Promjena načina života, fizička aktivnost i pravilna ishrana. To je za mene prost način. Znači, to ne može niko da me ubedi da to nije prost način. Svako ko mi dođe i kaže da mu je to težak način, da mu je lakše da pije lekove i da koji neće da mu reše problem, jer treba da se pronađe uzrok, a ne da se rešava posljedica. Mene boli glava sad, navodim primjer, ne, pričam hipotetički, boli me glava, ja siđem sad dole u kuhinji, uzmem kafetin, uzmem nešto, prestaje glava. A zašto me bolela glava? Shvataš šta kažem? Znači, zašto me bolela glava? Šta je uzrok toga što me boli glava? E isto tako, ja ne mogu da budem u drugom stanju, nema menstrualni ciklus, šta je uzrok toga? Lako ćemo mi tabletice, one, odemo kod ginekologa, odemo vamo, daju onoj tabletice, opa, op, i to krene sve. I onda dok uzimaš terapiju, to je u redu. Kad prekineš, opet ga ne. Znači, šta je uzrok? Rešili smo posljedicu, uzrok nismo rešili. Uzrok je lenjost, loš način života, loša ishrana i fizička neaktivnost. Tačka. Ima stres najviše, je tako? Mislim, pa, to je... Šta si rekao? Stres je jednom riječu, može se nekako... Naravno, ali opet, sve to indirektan stres, veruj mi. Sve to indirektan stres za organizam. Znači, recimo, ja sam tražio nešto oko prolaktina. Imao sam klijente koji imaju povišen nivo prolaktina, tražio sam i istraživao malo i čak sam našao i neke informacije da prolaktin hoće da skoči prilikom uboda. Znači, ako recimo odeš sada da proveriš prolaktin ujutro i da oni da ti izvade krv, on može da skoči istog trenutka kad te sestra bocne iglom. Znači istog trenutka može da skoči, zato što je to stres za organizam, opet napad bukvalno na organizam i on se time brani, to je odbrambeni mehanizam. Ali opet ne mora da znači, to zavisi od osobe do osobe. I zato oni kao preporučuju da se stavi kanila, onda se kasnije posle nekih 15-20 minuta uzima krv i onda se tako prati. Ali hoću da kažem da, znaš, kad sam se udubio malo više u tu priču oko hormona i to sve sam vidio sam da su tu glavni problemi. Znači, tu je problem, najčešće bude tu uzrok. Ima i genetika, to je mali procenat ljudi po meni koji imaju nekog koji ima neku bolest i onda se to genetski prenosi. Ali opet, smatram da i to može dosta da se ublaži. Zato što kad neko nije len i kad vodi računa šta unosi u sebe i kako se obhodi prema organizmu, to može sve da se anulira bukvalno, da bude na mnogo, mnogo drugačijem nivou nego što bi bilo da nema toga. Znači, bukvalno, da imao sam i devojku koja je imala, to mi je bio najekstremniji slučaj, to nisam nikad u životu vidio, da neko ima 32 milimola po litru krvi, glukoze u krvi. Znači, bukvalno, to je normalan nivo od 3,6 do 6,6. Pričamo o šećeru, da kažem lakše da ne bude, pošto ima i ovih kojima je glukoza stran pojam. Pa da kažemo, šećer je normalan nivo od 3,6 do 6,6 milimola po litru krvi. Devojka je imala 32. Ne. Gdje si otišao, Marko, sad? Dva.
Ja ne znam da su ljudi povodi u komu, vidjeti da ne dobog neka na to više neće zarasti nik. Ja se čujemo? Sad se opet čujemo, sad si došao. Znači imala 32. Da, znači to vodi u, u neku katastrofu organizma. Bukvalno organizam je pod konstantnim stresom. Znači bukvalno je pod konstantnim stresom i, i tu ne može da, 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 ono, da se izbori sam sa sobom. Oni joj daju, ode u, u klinički centar, javi se, daju joj ne znam koliko jedinica insulina, spuste nivo glukoze na 18 i vrate kući. A normalno nivo je 3,6 do 6,6. Mislim, ne znam da li je to nekom, da me shvatate šta hoću da kažem, znači, to je daleko od normalnog. To, to će najbolje razumeti dijabetičari koji imaju taj problem. Oni koji budu slušali, to će razumeti. I me čuješ, nešto si se ukočio. No, ja se slušam sam, ukočen sam svo vrijeme. Znači, da rezimiram, ako te neko sljedeći put pita onaj, koju knjigu da pročita, udžbenik iz biologije, prvi razred, ili tako? Pa vidi, mnogo udžbenika, recimo, sam ja pročitao i mnogo netačnih informacija tu sam pokupio, koje sam kasnije sam ispravljao, uklapao, bukvalno povezivao u svojoj glavi, trudio se da vidim šta je ispravno, šta nije, ali nikad nikom nisam dao ništa što ja nisam probao. I vidio da li to radi ili ne radi. Nikad, bukvalno. Mm-hmm. Tako da sam sve što pričam je prvo probao, pa onda dao drugima da, da vidi da li to, da li to odgovara ili ne. Ova, a šta si, kad si, znači, dok si diplomirao, čestitam na diplomi, nisam rekao, onaj, sa zakašnjenjem. Ovaj, koliko si naučio poslije te diplome, šta, koliko si znao prije toga? Pa vidi, iskreno ti kažem, nema tu puno tačnih informacija. Ne, nažalost, nećete dobiti puno tačnih informacija na, na fakultetima i na... Zato što je teorija jedna, praksa drugo. Ima dosta stvari koje jesu tačne, ali ima i koje su banalne, bukvalno koje nisu tačne i, i neka pravila pisana koja nisu tačna, 80% ugljenih hidrata, 10% masti, 10% proteina i te stvari. Piramida ona, je li tako, ima isto, znaš. Da, to su od ono 70. godina. Pa to je to, znaš, to, eto, viš, sam si rekao, to je 70. godina, od tada do sada se promenilo dosta. Znači, bukvalno, ima tu mnogo stvari. Samo sekund, izvini, molim te. Nije problem, sačekat ćemo te. Evo, tu sam. Šta sam htio? Znaš, te neke informacije su zastarele, isprobavane na pacovima, miševima i tako ostalim reptilima, nisu baš, ono, da kažem, ispravne. Ima mnogo stvari, mnogi ljudi su posle toga dokazali suprotno i, i vidjeli da, da, da neke druge stvari rade mnogo bolje, ali opet svako ima svoj pristup, možda nečiji pristup je bolji od mog, možda nije, tako da to je ono. Bukvalno, nisam puno naučio na tom fakultetu, najiskrenije, najviše sam naučio zato što sam sam potrudio. Mm-hmm. Zato što sam učio ja, zato što sam ja tako hteo i trudio se da nađem informacije, upoznavao ljude, čitao druge ljude stručnije dosta od mene, čitao druge trenere i onda skupio informacije i dobio taj sklop koji imam trenutno. I trudim se da i dalje učim i svakog dana se edukujem i čitam i uvijek po neku novu informaciju dobijem i to zapišem u mozgu i to je to. Odlično. Pričao si malo prije puno o klijentima svojim. Koji je sad tvoj pristup sa klijentima? Znam da ima individualaca različitih i rekao se da imaš taj svoj upitnik, ali recimo da neko dođe sad ko nije trenirao naročito puno ili nikako, ili ti s njim ideš na masu, definiciju, rekompoziciju, ili kako radiš? Koji je tvoj pristup? Vidi, najlakše mi je da radim sa ljudima koji nikad se uhvatili za teg nisu. Mm-hmm. Bukvalno. Ako pričamo o personalnom pristupu, odnosno personalnim trenzijima u teretani koje radim u Nišu, to mi je najlakše da radim sa njima. Zato što taj čovjek nema navike koje ja moram da mu menjam na treningu. Mm-hmm. Znači on je totalno neuki, ja ga učim ispravno odmah od početka. Znači ako učimo kako se radi bench press, učimo ga ispravno odmah.
nije ga učio Pera Mika Žika u nekoj teretani i onda on je postavljen pogrešno i onda bude jedan ponavljaj dobar, drugi ponavljaj dobar, treći već po svom ide. I onda, ali zato nisu krivi ljudi, nego navike. I onda mi je lakše da radim sa nekim ko dođe, ko totalno ništa ne zna i onda ga učim ispravno od početka, nego neko ko ima neko znanje, da kažem. Što se tiče mase definicije i tih pojmova, ja nemam takav pristup sa ljudima, od samog početka radim na mišićnoj masi. Znači, ne radimo period mase, period definicije, nego se trudimo da dodajemo mišiće od samog početka. Bukvalno svi imaju dovoljan unos proteina, štelujem kalorijski unos svakom posebno, određujem namirnice, određujem celokupan kalorijski unos na dnevnom nivou i trudimo se da radimo na izgradnji mišićne mase. Kad kažem na izgradnji mišićne mase, ne mislim na, kao što kažu neki, radim na masi, ne radimo na masi, nego radimo na izgradnji mišićne mase. Trudimo se da izgradimo mišiće koji će nam pomoći da imamo što manje sala, odnosno masti, zato što su mišići glavni. Ne, opet. Glavni potrošači, to je ovu rečenicu sam rekao jednom mirom, či mišići su glavni potrošači, ni trčanje, ni neko mišići. Kontrakcija mišića troši kalorije i to je to. I što više mišića, bit će manje masti. Či bukvalno. I onda, recimo, ako dođe meni neko ko nikad ništa nije radio i nije trenirao, kome su mišići atrofirali, koji ima veliki procenat masti, na samom početku trudim se da sa njim učim pravilnu tehniku i radimo na mišićnoj masi, znači isto je dodavanje mišićne mase bukvalno. Ujedno to kako učimo pravilnu tehniku, učimo pravilno da se hranimo, nus produkt toga je bukvalno gubitak telesne mase, odnosno kilograma i gubitak masti. Zato imam onako dobre transformacije sa ljudima, imao sam klijente koji su skidali, imam jednog klijenta iz Hrvatske, Marko, također moj imenjak, skinuo 45 kilograma za 7 meseci i to je bilo ono baš super, ali smo se trudili od samog početka da učimo pravilnu tehniku, kao i sa svima što radi. Znači, to mi je najvažnije. Najvažnije mi je da mi klijent, da klijent radi pravilno vežbe i da na pravilan način aktivira mišići. Jer samo tako, isključivo tako, bukvalno idemo u pravi progres. Kad nema pravilne tehnike, odnosno pomeranje tereta od tačke A do tačke B, nemamo ni nekog napretka, zato što mišići nisu aktivirani na pravi način, ako mogu da kažem tako. Či možete da imate najbolji plan ishrane koji će najbolje odgovarati vašem organizmu ako trening nije kako treba i tehnika izvođenja vežbi nije kako treba, to ne vodi u kvalitetan progres. I to je to. To je moje neko pravilo kojeg se drži. Nadam se da sam ti odgovorio i da nisam puno hoću da skrenem sa teme vrlo često. Samo ti skrećeš gdje god hoćeš, u koji god sokak ti hoćeš skrenio, znači, slobodno, neće ti niko zamjeriti. Kad već pričamo o tehnici izvođenja vježbi, ja sam vidio, došlo mi je kao sponsor tvoj post o, kaže, trbušni, znači, odnosno trbušnjaci na podu. Kaže, ovu vježbu radi 80% pogrešno. Ja bih rekao da nju radi više od 80% pogrešno. Pa nije nemoguće, znaš šta, ja nisam baš teo da budem toliko... Zato što se mnogi uvrede pa komentarišu razno razne stvari, ali ja sam na eto stavio 80. 80, mislim, to je onaj, kažem ti, onaj jako, jako fina brojka, iako mislim da je puno više. Prvo, onaj, možda reći doslovno šta je anatomski, šta taj rectus abdominus, taj, ti pločice, šta one rade doslovno. Samo ukratko reci. Pa vidi, ja sam pisao tamo ispod snimka, mogu ljudi da vide. Znači, funkcija je fleksija trupa, koliko ja znam, stabilizacija. Zavisi u kom smo položaju, ali zašto bacati noge, zašto skakati, zašto cimati vrat, zašto, ne znam, bukvalno ljudi kad ne shvataju da trbušni mišići, kad rade te vežbe pogrešno, rade, naravno da rade trbušni mišići, ali rade više, bukvalno rade fleksori kuka.
kažem, yes. iskreno. Mm-hmm. Kad se zakače na onu klupu ko su ovako i rade op, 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 to yes. ti je, tu rade više flektori kuka, rade, da kažem, noge, da bi me lakše shvatili. Znači, bukvalno, ono što sam ja pokazao na snimku, to će aktivirati trbušne mišiće kako treba i to je to. Znači, yes. to je za mene zakon i to je kraj. Yes, ima, što kažeš, na klupi, onoj kosoj, ja doslovno sam uvijek savijan kičmu i to je to. Dok svi ustaju skroz i onda aktiviraju fleksore kuka, što na kraju kraja spušta onaj tenziju sa ovih trbušnih. A kad rade one, pa, kad vise, a kad vise na onom, onda samo do, maltene do paralelno dižu noge. I to sam fleksori kuka radi, ne savijaš isto nikako ovaj trup, ti kažeš. Da, ali tu treba malo, radi tu i stomak, ali to mogu da rade malo iskusniji vežbači. Znači, yes. nema što da radi svako i to je to. To mogu da rade malo iskusni vežbači i da je karlicu treba gurati bukvalno doslovno na gore da bi se tu aktivirali i treba stvoriti osjećaj u glavi. To je ta mind-muscle konekcija da bi se aktivirali trbušni mišići na pravi način. Super, super. Znači, ja. Više je ono da ne zamaramo tu sa nekim terminima i da pokazujemo stručnost tako, rećemo ako lajki da shvate... najvažniji taj osjećaj iz glave, znači bukvalno ti vidiš ja koliko puta mi dođe neko ko radi, navodim primjer opet možda malo skrećem s teme, radi bench press i ja mu postavim laktove onako kako treba, baš ti on meni kaže, ali ja kad malo otvorim laktove bolje osjećam grudi. To je taj osjećaj koji on stvori sebi, da mu, ali ja ga navedem na to, pomognem mu bukvalno da dođe do položaja koji mu najviše odgovara i koji mu najbolje pogađa grudni mišić. Mm-hmm. To je ono meni najbolje nešto. Meni isto smiješno bilo jednom, došao mi jedan lik, kaže on meni, ja radim trbušnjake na vrijeme, radim plenkove. Ja njega pitam, pa jel radiš ti biceps na vrijeme, jel radiš prsa na vrijeme? Kako na vrijeme, šta mu znači to na vrijeme? To znači na minutu, kad radi plank minutu, znaš. Aha. Pa dobro, možda je tako lakše da organizuje trening, organizovanje deluje, zato ljudi tako rade. Ja sa klijentima recimo... ja mu kažem minut, a to bude mnogo duže, zato što mu ne dam da vidi vreme, a neko mi dam da vidi vreme. Ali ono, neko može više da izdrži, neko može manje, tako da recimo i seriju kad radimo sad, ja stavim nekom 80 kg na mrtvom dizanju, na primjer, i on radi sad, ja zacrtam sebi glavu, ja mu kažem, ajmo od 4 do 6 ponavljaja, mm-hmm. međutim ako ja vidim da mu ide, zašto bi ga zaustavljao na 6? Pustim ga da odradi još par i to je to. Stupno, zato ne treba da ograničavaš sebe sad ću minut da drži minut i to je to, a mogu duže, pa i drži malo duže, šta ima veze. Ne, odlično. Šta je za tebe zdrava ishrana? Pošto su ljudi opsjednuti doslovno, znaš, mora sve da bude zdravo, šta je zdrava ishrana, neka definicija? Vidim, za mene, vidim da ljudi danas kad vide reč wellness, fitness, health and fitness i te stvari odmah pucaju na to. Znači, imamo i one wellness kolačiće u drugstoru koji nisu baš tako wellness i nisu baš tako, da kažemo, ali kad neko vidi tu reč, to je to, za njega je to full i to je zdravo, on će to da jede. Pazi, za mene zdrava ishrana bukvalno je pravilno izbalansirana ishrana, znači ishrana koja će tvom organizmu dati dovoljan, recimo, unos makronutrijenata, proteina, masti i ugljenih hidrata. I gde ćeš se ti sa tim kalorijskim unosom i sa tim rasporedom makronutrijenata osjećati bukvalno pun energije, stalno nećeš imati stalne skokove i padove insulina i glukoze. I to, kad čovek, recimo, imao sam dosta ljude koji su, kad dođu s posla dremali, obavezno mora da legne da spava, recimo nekih sati vremena. To se dešavalo zbog, recimo, ajde da kažem onako, zbog ishrane. Zato što se najedu, bukvalno, dođu s posla i najedu se. I onda tu imamo nagli skok glukoze, onda organizam odgovara naglim otpuštanjem insulina. I to vodi u zevanje te probleme, a to kad smo izbalansirali sve to, imali jednu ravnu liniju, onda su ljudi i... Znači, ako si ti pojao danas neku red čokolade, dva reda čokolade, to nezdrava ishrana. Znači, znaš šta, meni ja mogu svakom klijentu da ubacim u ishrani po jednu
namirnicu danas da pojede nešto van toga. Naprimer, uklopit ću mu to u kalorijski unos, neće mu smetati, ali to nije dobro zato što njega to izbacuje iz nekog režima, iz neke discipline. Ako ja sad nekom dam 1500 kalorija, navodim primjer, 2000 kalorija i onda mu dam još 300-400 kalorija iz čokolade, iz nekih drugih namirnica, njega će to previše onako da ne disciplinuje, da kažem iskreno, zato što vidi da može, onda je to samo redak broj ljudi će se držati bukvalno dogovor ako dodamo te neke stvari. Zato ja njima dajem čistu ishranu, po mogućnosti može jedan do dva obroka nedeljno se pojede šta god. Znači, bukvalno za mene, da kažem, ono, zdrava ishrana je pravilno izbalansirana ishrana sa pravilnim rasporedom makronutrijenata i dovoljnim unosom kalorija koje će tebi omogućiti da budeš pun energije tokom celog dana i da pored treninga sve ostale, da kažem, životne aktivnosti, dnevne aktivnosti obavljaš nesmetano i ishrana koja će ti pomoći da to još, da budeš produktivniji i još bolje to radiš. To je za mene, recimo, zdrava ishrana, a ne wellness keks i ostale možite i te stvari. Znači, kad su svi makronutrijenti na mjestu, recimo da i vlakna budu na mjestu i mikronutrijenti, ja onda mogu jest malo. Znači, kad bi sve to odradio, mogu da 80% jedem clean, ko što si ti rekao, a da 20% na dan bude nekog džanka. Je li to opet zdrava ishrana? Opet, pa vidi, ako se to uklapa u tvoj kalorijski unos, ako smo mi odredili kalorijski unos kako treba, i ako se to uklapa u tom kalorijskom unosu, da. Ali opet zavisi od čoveka do čoveka. Meni to neće smetati, tebi neće smetati. Mm-hmm. Smetaće nekom ko je se zapustio, ko ima drugačiju malo genetiku, ko ima veći procenat masti, smetaće, usporiće ga. Usporit će napredak, zato što će on svakako uneti sa tim namirnicama dodatnim prekoračiti taj kalorijski unos sigurno. I onda ako sam ja neko, ja sam danas uneo 1700 kalorija, mi smo dogovorili 1700, ja sam uneo 1900. To je 200 kalorija više nego što smo se dogovorili, opet može da remeti napredak i remeti uvođenje promjena kojih sam ja planirao za tebe kroz 2-3 nedelje. Remeti mene i remeti i tebe indirektno bukvalno. Remeti nam uvođenje promjena. Ako ti nisi ispoštovao taj prvi dogovor, ja ne mogu da ti uvedem promjene jer nije ispoštovan taj prvi dogovor. I onda zato ja njima se trudim da objasnim da mora da poštuju dogovor i da poštuju to što se budemo dogovorili. Zanimljivo mi da kažeš da je rijetkost da ljudi, razumijem ja da ima puno ljudi koji kad, na primjer, krenu na neku dijetu, 2 sedmice su na dijeti, onda ne jedu čokoladu i onda pojedu čokoladu i onda pojedu još 3 čokolade sutra. Razumijem da ima tako puno ljudi, ali čudno mi je što ti kažeš da je rijetkost je to, znači ti po tvom, onaj, što si rekao, da postoji ti neki ljudi koji mogu pojedu samo, što kaže, ljudi koji pojedu samo onu kockicu čokolade su onaj vanzemaljci. Samo kockicu, znaš. Ono. Pa vidi, retko, evo ja sam malo prepojao kockicu čokolade. Ja sam 3. Ja sam potražio sam drugu, daj mi jednu kockicu čokolade, on kaže, red ili kockicu? Ja kažem, kockicu. I onda sam uzeo i to je to, tu sam se zaustavio. Jes. A meni ne bi smetalo i da sam pojao. Ali to te remeti sutra, preko sutra, remeti tvoju disciplinu. Da, znači, znam, bukvalno, kad nema motivacije, odnosno nema onog unutrašnjeg nekog osjećaja koji te vodi, da kažemo, ja se držim discipline, uvek. Nisam ni ja uvek motivisan na visokom nivou i da uvek mogu da radim trening full i sve. Ne, tad se držim discipline i to je to. Znači, to je moćno. Kad motivacija zakaže, disciplina je to, bukvalno. Disciplina je ona mreža, sigurnosna mreža koja te ufati, jel kad padaš. Da, to je to. Ekstra. Ti vidio sam da pišeš malo više u stvari o slatkišima. I sad, ja kad god čujem slatkiše, ljudi uvijek misle na šećer, ali većinom, eto sad pričamo o čokoladi, to je puno masti ima i one čine pa većinu kalorija. To je kombinacija masti i šećera i to je najgora kombinacija, recimo, zato što masti su kalorične, to svako zna, to svi znamo, 1 gram ima 9 kalorija, 1 gram šećera ima 4 kalorije. Znači, ako imaš recimo 30 grama masti, to je 30 puta 9, 270 kalorija, ako imaš 30 grama šećera, to je 30 puta 4, to je 120, mnogo je velika razlika. Zato i
recimo krem, onaj euro krem i Nutella, isto Da. puno masti ima. Znači, to je zato tu i onda neko mi kaže, ja mogu da jedem, znaš koliko, onda mu daš čistu ishranu, sve, on kaže, ja ne mogu, nisam gladan, ne mogu da pojedem ovo. Pa ne možeš da pojedeš zato što u jednoj onoj teglici, recimo Nutele, ima ukupno kalorija koliko ćeš ti da pojedeš za tri obroka. A opet je čista hrana, a veliko je količinski. Znaš, i onda je to isto ljudima treba objasniti. Al kažem da je taj neki nemesis nas svih šećera. Zapravo ja mislim da je nekako tu što kaže šećer plus masti. Da slatkiše, kad uzmeš samo koji imaju šećer, to su na primjer oni gumeni medvedići ili šta ja znam. Tako gumene bombone, da. Gumene bomboje, na primjer, ili šta ja znam šta. I sad ljudi ono baš su protivnici šećera. Ali da ti meni reći sad, na primjer, ja evo recimo treniram, uradim neki dobar trening, i popijem poslije toga 100 grama dekstroze ili šećera. Je li to nezdravo? Ne. Što bi bilo nezdravo? Znaš zašto? Ja, recimo, to ne dajem svima tu dekstrozu. Mm-hmm. Znaš iz kog razloga? Zato što dekstroza poslije treninga podiže jako nivo glukoze u krvi, a to se manifestuje time što telo odgovara insulinu. I onda se javljaju ti skokovi i padovi. To ne odgovara svakom. Nekom će ta recimo 50, 100 grama, mislim, ja sam uzimao 50 grama, nisam išao nikad iskreno 100 grama. Uzimao sam 50 grama dekstroze posle treninga i meni posle nekih pola sata ja osetim nenormalnu glad. Zato. A to se dešava zbog to što sam ti rekao, zbog glukoze i zbog... Visoki, da, tako je, naš, skoči naglo i naglo padne. I onda kad naglo padne, tebi se javlja ta i onda tu ljudi posegnu bukvalno za šta god padne, bukvalno, i onda to nije dobro. To nije dobro za svakoga, zato ti kažem, to nije nezdravo, jeste to šećer, ali to ima i svoje benefite, recimo, posle treninga potrošio si glikogen, to je... bukvalno skladište na glukoza u mišićima, da ne pričamo mnogo stručne termine, znači skladište na glukoza u mišićima koje se troši tokom treninga, tokom kontrakcije. To je potrošeno, to treba nadoknaditi. Na taj način ga možeš nadoknaditi. Možeš i sa tim gumenim bombonama da ga nadoknadiš, recimo. Ali ne treba to svakome dati. To treba dati samo nekima, ne svakome. Jer može svako, neće nikom štetiti posle treninga, ali opet, i zavisi i od iskustva i od nivoa utreniranosti, iz razloga zato što ja neću potrošiti sigurno istu količinu glikogena u treningu i neko ko trenira mjesec dana. Ko će potrošiti više? Mislim, to je ono, auto od 5000 kubika, auto od 2000 kubika, recimo. Ko troši više? Pa naravno, znaš, to su neke logične stvari. Ja, moj fokus na treningu, moja kontrakcija na treningu, moja aktivacija mišića na treningu je daleko, daleko, daleko bolja i daleko veća i efikasnija od kontrakcije i odnosno aktivacije mišića nekog rekreativca koji je u treningu tek mjesec dana. Jer tu se prave, tu je velika razlika i zato njemu neće odgovarati to posle treninga, meni će odgovarati. Mogu ja da mu dam, naravno, neće mu štetiti, ali opet javit će mu se možda i ta nagla, taj visok skok gladi, gdje će onda posegne za nešto što ne treba što pre, ako nema spremno, ako ima spremno. I zato ja izbegavam to da dajem nekome dajem. Imam ljude, imam i sada klijente aktivne koji unose dekstrozu posle treninga, imam i koji ne. To je već do moje procjene, kako ja procenim. Mm-hmm. Ali nije nezdravo, opet kažem, nije nezdravo. Treba ti, zato što, kao što znamo, insulin je jedan od najanaboličnijih hormona i posle treninga otvorit će ćelije da prime glikogen, da prime sve hranljive materije i nutrijente i to je dobro, ali ne za svakoga, opet kažem. Iz drugih razloga, ne zbog toga što će on donese šećer. Znači, iz drugih razloga nije za svakog. Ja sam u zadnje vrijeme počeo jest Nesquika puno poslije treninga, onaj, pojedem, ne znam, nija 150 grama riže i onda pojedem još nekih 80 grama Nesquika. I primijetio sam da, dok sam bio sad na definiciji, tad mi se spava poslije tog obroka. A sad kad sam na masu krenuo, sad sam totalno dobar. Sad ono, pojedem to, idem dalje, furam dalje. Pa opet zavisi šta si radi u toku dana. Šta si radio u drugom delu dana, odnosno to treninga. Kako si jeo, šta si unosio, zavisi dosta i od toga. Recimo, manje sam unosio na definiciji, vjerovatno. Manje na definiciji unosio, a na masi sad više unosio. Pazi,
recimo ako si pre treninga jeo masti i proteine, masti će se duže variti u želucu, u crevima. I onda kad ti, posle, to se nije svarilo sigurno do posle treninga, kad ti dođe taj pik da uneseš u sebe ugljene hidrate. I onda i to usporava varenje, i to usporava transport glukoze. Razumeš? Zato što se varenje usporilo samim tim i imaš nešto što se sporije varilo. To je kao što kako kazein funkcioniše. Kazein nikom nikad nisam dao da unese. Zato što mi je to totalno nepotrebna stvar, iskreno. Kazein, ko još to konzumira, razumeš? Kazein, bukvalno, da kažem laički, zgrudva hranu u želucu. I onda se to sporije vari. Znači, sporije se vari, to se razlaže sporije, trebamo više vremena da se razloži da bi došlo do najsitnijih ovih, da kažem, do glukoze i do aminokiselina, da bi to ušlo, prošlo crevnu barijeru. Jer nama u organizmu kad pojedemo krompir ne prolazi crevnu barijeru, odnosno ne resorbuje se u krvi krompir, nego se resorbuje glukoza iz krompira, odnosno koje krompir ima skrob koji se razlaže do glukoze. I onda tek glukoza prođe crevnu barijeru. Isto kao i sa mesom, varenje kreće bukvalno još u usnoj duplji i onda ide u želudac i tu se vari bukvalno. I onda tu imamo razlaganje, ide u creva, tu se stvaraju aminokiseline, odnosno razlaganjem se dobiju aminokiseline koje tek tad kao takve mogu da prođu crevnu barijeru. Ne može da prođe protein kao takav crevnu barijeru i da uđe u organizam. Onda mi dajemo organizmu takvim, ako pojedemo parče mesa, mi dajemo organizmu aminokiseline koje prođu crevnu barijeru, nakon toga organizam njih koristi i stvara proteine koji se grade u telu, zavisno od potrebe organizma. Jer nama su aminokiseline izgradile i nokte, i kosu, i kožu, i mišiće, i kostiju, i kosti, i bukvalno sve. Enzime, i neurotransmit, enzime, to hoću da kažem. Nemoj njih zaboraviti. A čuo sam nešto što mi je jako čudno zvučalo, da mislim da je kod Ivana Kosogora bio neki lik doktor koji je jako cijenjen, rekao je da se ne valja jest krompir i meso. Vidi, ja sam čuo svašta nešto iskreno više puta. Pokušao sam da razumem to, ali i dalje ne razumem. Ja isto. Pogledat ću to da vidim šta je on naveo. Ne, opet, to ćemo za kraj. Kao razlog je zašto, ali eto recimo da šta je on naveo kao razlog je za zašto to ne treba jesti, ali ja ne vidim tu neki problem. Pazi, ja više sa ljudima gledam šta kome smeta, a ne da li treba kombinovati neke namirnice. Recimo, nekome smeta unos ugljenih hidrata i masti u istom obroku, nekome ne. Meni je smetalo jedan period, ne. Krompir mi je u jednom periodu smetao. Zašto se to dešava, to već ne mogu da znam nikako, ali smetao mi krompir, nadimao me, nadoje mi se stomak, ne mogu da treniram, ne mogu da funkcionišem. U jednom periodu mi je smetao. Sada ne, recimo. U jednom periodu su mi smetale ovsene pahuljice, sada mi ne smetaju. Znaš, i mi tako sa ljudima. Kad mi neko kaže, pa dobro, to zavisi od crevne flore, znaš, ako je narušena crevna flora. Znaš, zavisi od crevne flore, zavisi od mnogih stvari. Sada ćemo završiti. Znaš, ne gledam zbog vremena, nego me otac nešto ovde, da li nešto hitno, nemam pojma. Da vidim, samo sekundi, molim te. Baš sam htio reći to što ti kažeš crevna flora, to je onaj gut microbiome, možda ti bakterije nisu bile tad baš nastrojene, je li da, to? Da, moguće je, da, naravno. Znaš, to opet zavisi od stresa, od načina života, da li si pio dovoljno vode, da li si pio alkohola, da li si, ne znam, radi ovo, radi ono, mnoge stvari utiču na sve. Znači, bukvalno ima mnogo faktora. Zato ja sa klijentima, ja sam, danas sam, nešto sam se naduo, ne znam šta mi je. Ja kažem, šta si jeo? Jesi biro krompir, jesi biro pinjak, jesi biro kino, jesi biro ovo, šta si biro? Jeo sam po prvi put ovo. Znači, to je možda pravilo problem. Aj sutra ćemo ga izbaciti da vidimo da li će se javi taj problem. Ako se ne javi, onda je taj problem i tu namirnicu više ne ubacujemo. Možda probamo nekad kasnije, ali za sada ne. Dobro, ja nemam više ništa da te pitam, od ovih mojih pitanja sam sve ispucao. Marko, jel ti imaš još nešto za kraj reći i gdje te mogu ljudi naći ako te hoće naći da s tom radi? Pa na Instagramu. Na Instagramu. Na Instagramu Linkovi će i na biti Facebooku. Dole. Kako? Linkovi će reko biti svi dole, znaš, za tvoj Instagram. Da, okej, okay. Mogu da me zaprate ljudi da vide tu moju priču, šta ja radim sa ljudima i kako funkcionišem. Evo, iskoristim priliku, mogu da kažem da će uskoro biti i aplikacija i projekat koji je ogroman.
na kom rade nekih devet programera, da ne slažem, ali tako nešto. Mislim da je dosta je to detaljno urađeno. To će biti moja lična aplikacija gdje ću da radim sa ljudima i moći će da skine svako, ali neće moći svako da koristi, nažalost. Znači, moći će samo da koristi one ko bude odlučio za saradnju sa mnom. Znaš. Imaće tu dosta stvari besplatne, ali do sada sam jako puno besplatno toga napisao na Instagramu i dao informacije koje neko naplaćuje. Naravno, nema ništa protiv toga. Svako bira šta i kako radi. Znači, na mom Instagramu ima dosta tekstova i verujem da, i rekao sam 1000 puta i ljudima i svakom, uđi na moj Instagram, probaj sam da sklopiš, ako baš ne možeš, onda sam ja tu da ti pomognem i to je to. Nekom je lakše, hoću ja platim, to je to rešeno i gotovo. Odlično. Bukvalno na mom Instagramu ima toliko informacije da on sam može da sklopi i svoj iskreno i svoj trening, garantujem 100% glavom. Tu meseci ako ne može kao sklopi, ko se malo potrudi. Odlično. Ljudi, čuli ste, ako hoćete Maseratija među personalnim trenerima, Marko je tu za vas, a ako hoćete nekog Forda karavana, malo ofulcan, onda možete, imam ja, prodajem za 500 eura svog, tako da... Hvala što ste gledali, budite dobri jedni prema drugima.